mehaničara, mislim sitan kvar. On izlazi iz kanala, bate ko neki rudar. Dok uše umazan pita, što mu sad opet fali? Reko vuče se ko kuća i mnogo teško pali. Odrali me servis. Evo ovako, s ovim klipom hoću da započnem jednu temu o majstorima kod nas. Sad da vidimo jeste i vi imali takvo iskustvo ili ne. Koga zanima ova tema, nek ostane u klipu. Evo ovako ljudi. Ajde počnemo ovu temu koju sam htio da podelim sa vama, čisto da čujem još od nekih ljudi iskustva. U krugu prijatelja vidio sam da dosta nas je imalo sličnih problema, mislim na nas što se bavimo tim autima i tako tim stvarima. Pa sam htio ovako da snimim jedan video da čujem i vaša neka iskustva, zato sad ispričat ću vam jedne, izdvojit ću na primjer sad prve koje su mi pale na pamet, dvije situacije, pa da čujem jel neko imao slične probleme ili sam ja samo tako loše sreće sa majstorima. Zato dole u komentaru, ako vas ne mrze, izdvojite 5 minuta i napišite neko vaše iskustvo sa nekim od majstora. Isto da, ovo naravno ne govorim da su svi majstori takvi, ali ovi što sam se ja susretao ili sam bio loše sreće ili ne znam šta je, naravno ima i dobrih majstora, loših kao u svemu. Primjer, recimo što se tiče Sierra, radio sam dva projekta pre ove sad i situacija sa limarima. Obišao sam jedno, kao što znate u svakom malo većem mjestu imate uvijek par majstora za jednu stvar. Obiđem ja tako odem do susjednog mjesta, obiđem par majstora i kod svih ista priča. Znači da bi radili limariju na starom autu, limari naplate lepu svotu novca, ali ne rade vaš auto, lupam, uzmu ga dana, kažu radit ćemo za 5 dana i uzmu i urade. Nego jednostavno je priča, znaš kako, radit ću, sad govorim ono što je meni majstor rekao, uzet ću tvoj auto, to ti je ta cena da se sredi, ali ja ću njega raditi kad budem imao vremena. Znači da li ću ovaj mjesec uraditi nešto malo, pa sljedeći opet nešto malo i tako dalje. Jer njima jednostavno više odgovaraju novi auti, malo čuknuti vamo tamo, za mene taj deo, pošto na novim vozilima sve je na šaf skoro, za mene taj deo ofarbaju i uzmu lepu sumu novca. Znači ispada kao da meni neko čini uslugu i moj auto radi za džaba, pa moram zato da se strpim i čekam. Znači isto se radi za novac, isto plaćam punu cenu, ali kad će biti završen auto, da li će biti za pola godine, godinu, dve, niko vam ne garantuje. To je jedno od iskustva sa limarima i kad sam to pričao sa par drugara, vidio sam da su i oni imali sličnu situaciju, pa eto rekao da podelim sa vama da vidim je li kod vas tako. To je jedna recimo od situacija što se limara tiče. Što se tiče mehanike, evo sad vidjeli ste da sam izbacio par epizoda da je crkao motor na Golfu 5 GTI-u, ko nije pogledao, nek pogleda šta se dešava. Došao sam do te situacije da sad treba prvo da se sastavi jedan motor. To je znači motor star 15-16 godina već i nije recimo samo u Golfu 5 GTI-u, nego u dosta modela iz www grupacije. Tako da, ajde kažemo da jeste malo specifičniji motor, ali nije tako nešto ultra retko, kao ne znam sad, primjer, ne pada mi na pamet neki V12 i ostalo što se češće viđa kod nas. Znači učestao motor koji bi trebao svaki ozbiljni mehaničar da zna da radi taj auto. Šta se dešava? Prešao sam jedno 10 majstora, sad sam kod 11. kod koga sam dobio pozitivan odgovor, bit će i to u klipu, da hoće da sastavi taj motor. Pod izgovorom, jednima se ne radi, drugi nije siguran na što je malo nezgodniji motor za rad, treći, u gužvi sam brate, treba izdvojiti vreme da se to odradi. Ljudi, ja ne tražim od nikoga da mi za džabe ništa radi, znači reci mi cenu, odgovara, platim ti, radi svoj posao, ali ako si mehaničar i ako radiš motore i ne znam šta već, ok, postoje mehaničari koji se bave samo VW grupacijom, postoje koji se bave Peugeotima, Fordovima, nebitno, znači ti se baviš recimo VW grupacijom, nećeš da sastavljaš motor. To je recimo neki drugi od problema, pojavilo se dosta za majstora, kao što sam rekao, na svakom ćošku vidite neki majstor za nešto, pogotovo oko auta. Ja mislim da
od tih, ne znam, lupam sad, 10 majstora, dvojica znaju svoj posao. Ostali bi da menjaju filtere, ulje, paknove, sijalice i kažeš da si majstor. Ok, za neke ljude je i to komplikovano, koga ne zanimaju automobili, treba i to znati. To je komplikovano, ali ne možeš ti biti majstor, a da radiš samo, možeš, otvoriš servis, samo menjam filtere i ulje. Mislim da me kontate šta hoću da vam kažem, malo sam sad, ja pričam vam konstantno priču, nisam navikao ovako pričati sa kamerom, ali mislim da ste ukapirali šta hoću da kažem. Pojavilo se, znači, brdo majstora, brdo radnje za automobile, a mnogi neće da rade svoj posao. Ili ga jednostavno ne znaju, pa pod izgovorom uguži sam ovo ono. Ili što je najgore, treća najgora opcija, uzmu ti automobil, loše ga odrade i naprave ti veći problem nego što su ti popravili prethodni. Zato ljudi, htio sam da podelim ovu vrstu videa sa vama, da vidim čisto da li se i vi susrećete sa tim stvarima ili jednostavno ja i još par drugara smo čisti baksuzi po tome. Tako da obavezno izdvojite 2-3 minuta, ispričajte neki vaš doživljaj sa majstorima. Ne mora biti samo za automobile, mogu i majstori za kuću, majstori za bilo šta, pa da vidimo. Razumijem, i kod nas je teška dosta situacija financijska na Balkanu, mnogi su uhvatili, otišli preko negdje, pogotovo bolji majstori rade za mnogo više novca. Kod nas je ostalo ili slabijih majstora ili majstori koji su dobri, ali jednostavno drže svoje mušterije, ne primaju nove. Tako da baš postaje problematična situacija sa tim. Hoću da čujem vaša mišljenja, to mi je to najbitnije. I da naravno neki majstor ako gleda, nemoj se uvredite, ne kažem ja da ste svi loši. Ali od, ne znam, 10 majstora u užem krugu, 2-3 je dobro. Ostalo je više osnovne neke stvari koje 90% zaluđenika za aute može i sam da uradi kući sa par alatki. Ništa, eto, nadam se da vas nisam smorio, da ste shvatili poentu ovog klipa. Pratit ću vaše komentare, pa se vidimo mi u nekom od narednih klipova. Ćao i pozdrav i hvala što ste odgledali klip do kraja. I da, ne zaboravite da bacite jedan lajkić, zapratite kanal dole u ćošku, puno mi znači. Hvala puno. Ćao!